nakon škole Pirot mi smo konkurisali, podneli prijavu za Erasmus akreditaciju i stekli smo pravo na Erasmus akreditaciju na periodi od 1. februar ove godine do 31. decembra, mislim, 2027. godine, znači period na 5 godina. Kažem, ciklus je počeo prošle godine, mi smo sad već ove godine upali. To znači da će Ekonomska škola Pirot imati zagarantovano narednih 5 godina Erasmus projekte, znači bez pisanja onih velikih projekata kao kada smo prepisali, pa to je ceo projekat, pa se šalje na odobrenje. Sada je to jedan prijavni formular, bukvalno na jednoj stranici, gde mi samo iskazujemo želju da imamo projekat. Mi smo to poslali za ovu godinu i odobreno je već. Znači, to je sad već formalnost. Kada imate tu akreditaciju, to je sad nadalje sve formalnost. Mi smo dobili. Sada su narednih 5 godina učenicima Ekonomske škole Pirot je na raspolaganju da idu na stručnu obuku, upoznavanje, druženje u neki od evropskih gradova, Evropske unije, gradova, država i tako dalje. Na nama je da izaberemo gde ćemo da vodimo učenike. Mi smo za akreditaciju konkurisali zajedno sa Blackrosskom školom, to je konzorcijum Ekonomske škole Pirot, izvinjavam se, i Blackrosske škole Dr. Peć iz Pirota, gde smo mi nosioci, oni su partneri u tom konzorcijumu, tako da zajedno učestvujemo. I zajedno ćemo svake godine voditi 20 učenika i 6 profesora, to je jedna priča, gde oni idu na stručno usavršavanje, obuku, ako su to ekonomisti, da budu u nekoj banci da vide kako se tamo radi, ako su kuvari u nekim restoranima evropskim, ako je to iz molekularske škole, veterinarski tehničar u nekoj tamo stanici itd. Znači, mi biramo gde ćemo da vodimo u decu, naravno u skladu sa budžetom. Juna meseca nas dodeljuje budžet za narednu godinu, odnosno za tu prvu godinu. I mi ćemo nakon toga sesti, pre svega ja imao koordinator iz moje škole i direktor Đorđević iz Mlekarske škole, njegov koordinator, da sednemo da vidimo, aha, budžet je za ovu godinu toliki. Budžet se ne zna dok ne legne koliki je i onda mi ćemo da izaberemo gde je to najpogodnije da vodimo decu. Za početak je ideja, znači mi imamo, dobili smo da kažem bukvalno grubo rečeni katalog gde možemo da vodimo decu. To su Barcelona, Madrid, Valencija, Beč, London, Pariz, Dresden, Dublin, Atina, Budimpešta i tako dalje. Znači, sve su poznati veliki gradovi, interesantno za decu. Kada bi neko dete otišlo u Dublin ili u Barcelonu, mislim, nažalost, malo ima prilike za to, ovo će biti prilika da izaberemo po najbolju decu. I decu koje znaju jezik, naravno. I, kažem, ideja da prve godine, pošto je prve godine, da krenemo sa nekom sredinom koja je srodnija i približnija našoj, da bi, i to i jeste i piše u toj akreditaciji, u preporuci, zbog lakše uklapanja dok probimo led, da vidimo kako to ide, a onda narednih godina da to bude neka dalje destinacija, neka nepoznatija zemlja, izazovnija zemlja, tako da to je jedna priča gde vozimo decu i profesore. Nezavisno od toga, svake godine pet profesora, saradnika nebitno, pet radnika, obe škole, ide u posetu nekoj drugoj zemlji takođe, gde postoje tri varijante. Jedna je varijanta stručno usavršavanje, gde možemo da kažemo, aha, idemo na usavršavanje engleskog jezika, portugalskog jezika i tako dalje. Drugi su varijante gde su više informativne, gde upoznajemo kulturu, jezik i tako dalje, tako da ćemo vratno to da izaberemo. Tako da postoji još jedna dve priče, jedna gde idu učenici i profesori, na stručno profesor, to je 15 dana. I jedna gde idu samo profesori u nekim drugim gradu. Tako da, lepa je priča. Ja sam razgovarao sa kolegama, hoću da kažem da smo mi, naravno, jedina škola u okrugu koja ima akreditaciju, koja je dobila akreditaciju, da u Južnoj Srbiji, koliko ja znam, samo tri škole imaju, to je Ekonomska škola Pirot, škola iz Niša i škola iz Leskovca, tako da mi je drago da smo, eto, pioniri u tome, da kažem, i da smo prvi u tome. Ove godine 11 škola stručnih dobilo akreditaciju, među tih 11 škola je i Ekonomska škola Pirot, prošle godine je to bilo 5 škola, znači, ja mislim, 20 škola iz cijele Srbije već ima akreditaciju i od tih 20 iz cijele Srbije i Ekonomska škola Pirot. Što je veoma značajno. Znači, isplatio se trud, isplatilo se to što smo prepoznali, mislim da smo prepoznali značaj ovoga. Još jedno kažem, ministarstvo to izuzetno ceni, prepoznaje, Evropska unija, partneri iz drugih škola i tako dalje.